Sad nisam, ajmo da, pošto sam ja krenula ovaj ceo deo razgovora sa tim, hoće li Vuk Jeremić biti glavna žrtva. Boško je bacio danas u svom tekstu to Nobel za brljotine, pa ako bi neko trebao da bude smenjen ove nedelje i ako bi se dodeljivao taj Nobel za brljotine, ko je zabrljio najviše po vašem utisku? Pa, iskreno rečeno, najodgovornije za ovo što se dešavalo jeste premijer, znači predsednik vlade. Mm-hmm. On očigledno da nije koordinisao s jedne strane tu spoljnu politiku i svog ministra, a s druge strane čitava ova stvar sa zaštitnikom građanom i njegov putom u Oslo je takođe nešto što je premijer, tako da kažem, učestvovao u tome. Tako da mislim, ako već govorimo u toj kategoriji ostavki, onda... Ali mislim, naravno, to nije stvarni razlog da neko u ovoj državi podnese ostavku. A jeste poverili u to da je Vuk Jeremić sam doneo tu odluku? E, to je dobro pitanje. Vidite, sad kako je otvorena ova afera, ne afera, nego ovi dokumenti Wikileaksa, pa sad na red dolazi iz Srbija, pa onda nedavno u politici, pre mislim 3 dana, objavljen jedna depeša američke ambasade u Vašingtonu o razlikama koje postoje u srpskom rukovodstvu baš po pitanju Kosova. I interesantno, treba pročitati tu depešu. Kaže se tamo da je Vuk Jeremić čvrsto pristalica borbe protiv nezavisnosti Kosova i da će da nastavi čak kampanju protiv te nezavisnosti bez obzira kako bude odluka Međunarodnog suda pravde, ta depeša od 12. januara 2010. godine. A s druge strane kažu za Tadića da je on spreman da tiho prihvati nezavisnost Kosova. Treba pogledati tu depešu. Tako da ta razlika, politička razlika, to znači američki ambasador javlja Vašingtonu, ako je taj dokument autentičan, a isključno ja ne vidim razloga da sumnjam u to, ta fina razlika koja je tu napravljena u toj depeši prosto pokazuje da postoji dakle, nešto iza toga i da je možda zaista ovoga puta Jeremić doneo odluku sam bez nekih posebnih konsultacija. A da li verujete, bukvalno sekundu me zanima, da li verujete u tu depešu koju smo isto tako čitali prošle nedelje, da je Dodik govorio da je spreman da prizna nezavisnost Kosova? Je li to isto... Da, isto Wikileaks, isto, da. Onda bi trebalo da verovati. Da, mi je zanimljivo to. Da li mi verujemo u te depeše samo kad nam se uklapa ili verujemo samo kad... Ja sam čuo s različitih strana od stručnjaka. I baš je zanimljivo da vam je ta prošla, promakla, ta sa Dodikom koja je bila prilično naslovna strana 5 dana. Od stručnjaka, za različite oblasti sam čuo da to apsolutno deluje verodostojno, tako da... Znači, verujete u sve što piše Wikileaks? Pa ne sve što piše, ali u te dokumente za koje su različitih izvora potvrđene da su autentične. Da, dobro. Boško, a vaš spisak, znači, evo, kandidovao je Antonić Nobela za brljotine Cvetkovića na mestu broj 1. A vi? Pa ja bih. Pre svega po onome što je javno. Konačno, radujem se što sam ove nedelje imao priliku zaista da primetim premijera i da ga čujem, jer je on imao tu izjavu svoju ingenioznu da je kako je rekao da sačuvajte tu tajnu pošto ćemo sad gledati onda to ćemo se vratiti na tu izjavu. Dobro. Okay. Samo mi dajte dalje kandidate za Nobela. Cvetković vlada i kabinet predsednik Republike, pa i predsednik Republike koji u svemu tome morali bi da kažu i da se odrede ko u kojoj meri utiče na kreiranje naše politike, ili potpuno jasno, bez obzira, ja zaista ne bih ulazio u taj predizborne borbe Demokratske stranke, to neka Demokratska stranka samo odlučuje, ali spoljnu politiku onda zloupotrebljavati u funkciji toj unutrašnje politike, to stranačke borbe i svoditi je samo na jednog čoveka kao krivca, meni se to lično ne dopada. Ja mislim kada bi Ljuša Bo, koji je dobio nagradu, znao šta se desilo u Srbiji, da bi rekao bolje da ovo sve nisam radio. Ali evo, ja kandidujem sam sebe. Dakle, ukoliko... Zašto sam znala da ćete to reći? Treba, a stvarno sam znala. Ali, i mislio sam i da preskočim da vas pitam. Eto, sam znala ali ako treba tražiti krivice, mislim da Narodna skupština može da razmotri da li sam ja taj koji je ugrozio nacionalne državne interese
Evo, mi vas nećemo dati. Vi ste, nažalost, ja mislim, po mom uverenju, i kebana čitave ove situacije, sasvim nedužna. Dobro, idemo na pauzu pa na predloge. Idemo na predloge za proteklu nedelju. Najjači utisak protekle nedelje je, čini se bez sumnje, osvajanje Davis Kupa. Protekle nedelje u ovo vreme je, čini se, još 15 minuta posle toga je sve bilo fenomenalno i da probamo da zaboravimo ovo što već sad čitamo u novinama i ove besmislene i samo nama dolične rasprave na tu temu ko je zaslužen i da li je Srđan Đoković najzaslužniji za celu stvar ili ima nešto i do Teniskog saveza, to ćemo sve zaboravimo. Idemo samo na slike, predlog broj 1. Da, Boško, napisali ste u vašem tekstu da, dakle, ovo tamo je bila servilnost prema Kini, a da je onda Cvetković otišao u Brisel, pa da su mu tamo natrljani uši. Je li to metafora ili nešto znate da se desilo na tu temu? Pa samo po nome kako je promenio svoju izjavu. Aha, da ništa ne znate. Prvo, pa dovoljno je samo tome rekao kako je imao genijalni onaj prvostav, da je to taktički potez koji će nas približiti Evropskoj uniji i eurointegracijama, koja zaista apsolutno, ako mi preko kineskog zida mislimo da ćemo lakše i brže doći do Brisela, ja to ne razumijem, verovatno ni predsednik vlade, ali ostade živ, kako sam isto napisao. Da, jeste, nego sam ja pre nego što ste vi to napisali stavila naslov Crvene uši, a kad sam ovo pročitala sam pomislila da vi nešto i znate, da se nešto stvarno desilo. Očigledno su mu rekli. Oko tog trljanja ušiju. To ostaje u domenu spekulacija, što se kaže, predlog broj 2 Crvene uši. Srbija je odlučila da bojkotuje Nobelovu nagradu za mir namenjenu kineskom disidentu zbog dobrih odnosa sa Pekingom. Ova odluka nije donesena olako i možda ne ostavlja baš najbolji osjećaj u stomaku, ali nakon dužeg vaganja opredelili smo se za ovakav potez, pogotovo imajući u vidu činjenicu da govorimo o jednoj nagradi, u svo dužno poštovanje jednom značajnom broju istorijskih velikana koji su ju primili. To je ipak jedna nagrada koju je pre dve godine dobio Marti Ahtisari. To ministarstvo je donio odluku, a vlada nema nikakav problem sa takvom odlukom. Mislim da je to u skladu sa našim, sa interesima Srbije. Takva odluka u skladu sa državnom politikom Republike Srbije. Evropska komisija je razočarana odlukom Srbije da bojkotuje Nobelovu nagradu. Veoma smo razočarani. Očekivali bismo od države koja ima aspiracije da se priključi Evropskoj uniji, da u potpunosti deli vrednosti Unije, a zaštita ljudskih prava je jedna od fundamentalnih evropskih vrednosti. Očekivali smo da Srbija koordinira svoj stav sa Evropskom unijom. Kao što znate, zajednička odluka svih 27 članica Evropske unije da prisustvuju u ovoj ceremoniji. U kontaktu smo sa srpskim vlastima i prenećemo im ovu poruku. Ja očekujem da ovo neće naneti fatalan udarac našoj evropskoj budućnosti. Zaista bi bilo zastrašujuće ukoliko bi ovakav jedan potez zemlje koja se nalazi u ovako teškoj situaciji kao što se nalazimo mi, doneo do prekida procesa evropskih integracija. Ne očekujem da će do toga doći. It is more
To je taktički potez u cilju dostizanja evropskih integracija. Takva odluka ne predstavlja skretanje Srbije s puta ka Evropskoj uniji, a srpska vlada u potpunosti se zalaže za poštovanje ljudskih prava. Možda tako ne izgleda, ali takva odluka ne predstavlja skretanje Srbije s puta ka uključenju u Evropsku uniju. Najbolje bi bilo da ja o tome ne govorim sad. Neko je rekao da ja dolazim iz disidentske porodice. Moje odrastanje je disidentsko. I moj otac je bio oglašen državnim neprijateljem 60. godina kad sam ja bio imao 10 godina. I znam kako sam se osjećao. Ali ja o tome sada ne bi govorio jer to nije korisno za donošenje političkih odluka. Važno je da institucije, ministar, vlada, kažu svoj stav, a onda ću se na kraju, kako je red, ja oglasiti. Srbija ipak šalje predstavnika na dodelu Nobelove nagrade za mir. Premijer posle konsultacije odlučio da nas predstavlja ombudsman Saša Janković. Odluka, ako mislite na vladu, u tom kontekstu nije ni doneta, već je to bila instrukcija i odluka ministarstva spoljnih poslova, tako da praktično ta odluka nije promenjena, već je doneta druga odluka, to je moja odluka, da podržim odlazak našeg ombudsmana da prisustvuje tom značajnom događaju. Dakle, ne radi se o tome da je bila jedna odluka, pa je bila druga, nego se radi o tome da paralelno egzistiraju dve odluke. Sve lepo objašnjeno. Dakle, jedina reakcija je pa da. Predlog broj 3, paralelno sa cijelom pričom, proteklih nedelja traje afera Wikileaks, evo pomenuli smo malo pre, a šta je još Wikileaks objavio protekle nedelje? Predlog broj 3. Vlada Srbije 2008. znala gde je Mladić, navodi se u depiši koju je objavio Wikileaks, sadašnja vlada to nije znala, kaže predsjednik Tadić. 2008. godine smo imali dve vlade. Imali smo jednu koju je vodio Vojislav Koštunica, imali smo drugu koju je vodio Mirko Cvetković. Ova druga koju je vodio Mirko Cvetković formirana je nakon izbora koji se desili 2008. godine i to je vlada koja od sredine 2008. godine preuzela dužnost. Na mjestu broj 4, Rasim Ljajić, koji, ja ne znam da li sprema da se izvini, predlog broj 4. Juče smo i vaš resor, juče smo čuli, videli nastup Serža Bramerca pred Savetom bezbednosti. Iz Saveta bezbednosti stigla ocena članica koje su pohvalile, to isto ne čujemo često, Srbiju zbog ponašanja u uhapšenju Ratka Mladića, ali naravno i ocena da Ratko Mladić mora biti uhapšen što pre i da se ključ za njegovo uhapšenje nalazi u Srbiji. Potom smo čuli izvestioca Evropskog parlamenta Jelka Kacina koji kaže kako Srbija može da osvoji Davis Cup, a ne može da nađe Ratka Mladića. Kako vi komentarišete prvo ovaj Savet bezbednosti, a onda i ovaj nešto šaljivi ton gospodina Kacine? Pa, ovo prvo stvarno ne zaslužuje nikav komentar i ništa glupše nisam mogao da čujem, kao da Ratko Mladić igra tenis sa tim mladim momcima koji su zadivili ceo svijet, ne samo Srbiju, i ja nemam nikakav pametan komentar na to što bi Italijani rekli i propustio dobru priliku da zaćuti, bar ovom prilikom.